Dobar dan, Natkina kuhinja kuva i danas za vas. Danas spremamo posne kukuruzne kuglice uskršnje sa sirom i dresingom od meda. Ovo je obavezno, evo na našoj uskršnji trpeziji. Za kukuruzne kuglice nam treba 300 g kukuruznog brašna, od 200 do 250 ml kisele vode, 4 kašike supene ulja, pola kašičice soli i oko 100 g posnog sira seckanog na kockice. A za dresing nam trebaju samo 3 sastojka, znači to prelijemo od gore. Med, senf i maslinovo ulje. Polako. Ovako. Prvo ćemo napraviti kuglice. U brašno dodamo pola kašikice soli. Ulje. I kiselu vodu ne morate odmah dodati, zavisi nekad od 200 do 250 uglavnom. I onda lepo zamesimo testo lagano. Postepeno dodavanje kisele vode. Jeste postepeno zbog gustine. Ovo sam pravila na likovnu na kojoj sam dobila 4. Da li vam se sviđa, evo uskršnja malo dekoracija. I na slici početno jelo, to ste već vidjeli, biće jedna uskršnja krpica. Sad ovako zavisi koliko kukuruzno brašno upija od do, ali to možete vidjeti čak i ako treba još malo kisele vode, uvek imate pri ruci pa onda dodate, ali ovo mislim da će biti sasvim ok. Sad samo lepo da ga izmesimo. Tekstura je ovakva, treba da bude baš onako lepo, fino, mekano. I ove kuglice, ove pre nego što krenete da pravite, potopite ruke u vodu da budu vlažne. Sad ćemo mi demonstrirati kako se otprilike oni prave. Znači, lepo oblikujete kuglicu. U početku ćete je spljoštiti, zato što treba da dođe sir. I onda je zatrpamo lagano, zatvorimo. I onda lepo oblikujemo. Prvo moja pomisao je bila da ovo napravimo u obojku jaja, ali mi mama kaže da je teško, pa pravimo ovako svejedno, isti je ukus. I ako baš neko napravi u obojku jajeta, obavezno pišite u komentarima kako vam je to uspelo. Znači, lijepo oblikujemo kuglicu. I onda ovo uradite od cele smese, ređate pre toga na tacnu i onda ćete ih samo spuštati u ulje. Tacna nije nauljena, tako da... Sad će Natka da napravi još jednu za one koje nije bilo jasno. Prvo voda, zatim kuglica, spljoštanje, sir i motanje. I tako do kraja odradite. Ovako izgleda. Ima oko 20 kuglica, zavisi od gramaže, naša mera je oko 20 grama i sada ćemo pokazati kako pravimo dresing za njih, a u međuvremenu kuglice stavljamo u frižider pre prženja da odstoje nekih 15 minuta. Uskršnje kuglice se zovu zato što evo ovako posjećaju baš na žumance, imaju tu žućkastu boju od kukuruznog brašna. Sad ovako, ovdje ćemo uzeti... Dresing zavisi koju količinu imate i koju meru, toliko ćete i staviti otprilike. Uglavnom, evo ovako, jedno ovo hvatanje meda. Izgleda graciozno. Kada moja mama uvati med, to je uvek graciozno. Tako. Onda ćemo otprilike jednu supenu kašiku senfa. I na ovu meru ide još ovde od 4 do 5 kašika maslinovog ulja. Ali, kažem, ako želite da to bude više toga, onda samo povećate, ali ovo je otprilike da imate neki orijentir. Ovo uzeli smo malu staklenu posudicu. Znači, promešamo med i senf. Baš da lep ukus, malo ovde sladi zbog meda, a one su slane. I neću vam otkrivati fore za snimanje zašto izgleda ovako profesionalno. Otprilike. Evo ovako.
I to ćemo sad da promešamo. I dresing odlažemo na stranu, lijepo se sve izmeša, sjedini, dresing ostavljamo po strani. I onda prelazimo na prženje kuglica. I još što je poželjno za dodati je beli luk u prahu. Ko voli može. Mi uvijek stavimo belog luka u prahu. Zato što da lepu aromu i ukus. A sad na vama je da li želite ili ne. Evo malo od gore. Evo ovako, na umereno zagrejano ulje polako ćemo da spuštamo naše kuglice. Polagano. Znači, dati im prostora. I onda kad se lepo zapeku sa jedne strane, okrenu se sve lepo sa druge strane i lepo ih ispečemo. Ali polagano, temperatura umerena. Evo tu oko, sad ide na najjače pa posle smanjuje. Najjače je, ali kažem, kad počne da cvrči, onda se polako smanjuje temperatura. Ostale su nam još dve. I počinje da se peče, sada čekamo da okrenemo na drugu stranu. Boja treba da bude zlatno žuta, kao ovu što smo okrenuli, i onda ih lepo, lagano okretati na svaku stranu. Dosta su osetljive. Evo ovako. Znači, baš onako zlatno žuta boja. I onda ih okrenemo i sa jedne i sa druge, ili kako već. Ako nešto nije uhvatilo, ponovo izokrećete i onda možemo da ih serviramo. Kako fino krčkaju. I zaista podsjećaju na kuvana žumanca, a to i jeste ideja. Ideja da bude kao Uskrs, pošto danas nismo razmišljali o Uskrsu. Ja sam mamu greškom najavila, ali eto, ima. Kada su fino ispečene, onda ih prebacimo na tanjir gde smo stavili ubrus, da papir upije sav višak ulja. Kada je papir upio višak ulja, možemo lepo da serviramo naša žumanca od kukuruznog brašna. Deluje i atraktivno, lepo. Evo ovako. Yummy, yummy, yummy. Od gore dressing. Znači pomalo, pošto je dressing baš onako jak, intenzivan, uopšte ga ne treba puno, vidjet ćete. Na svaku kuglicu pomalo. Ma da. Opa. I od gore pešunov list sušeni. Tako. Sad ćemo da vidimo presek kako izgleda naša kuglica. Spolja je baš krckava. I sad imamo tu malu kockicu sira, tako da baš onako mali vulkan sira izlazi. Eto, to je to. Probajte da napravite i da uživate sa svojom porodicom u uskršnjim kuglicama. Uz zdravlje, Natina kuhinja.